Sad ću ja da pročitam jednu vest, a u nastavku programa ćete vidjeti zašto je ova vest baš važna. Priprema se veliko nacionalno takmičenje pekara, prva pekarijada. Dakle, prvi put nešto što ne možemo da kažemo da je tradicionalno, iako im ja želim da pređe u to. Prijave se šalju do 20. septembra na Facebook stranici Pekarijada i na web sajtu Pekarijada. Možete da se prijavite i SMS-om na 062 208818. Ja ću da ponovim. 062 208818. Sad, kategorije za koje pekari u Srbiji mogu da se prijave su burek sa sirom, tradicionalno obogaćeni hleb, slatki dekorisani kroasan i obredni hleb. Od ovoga ja mislim da su 3 tradicionalna, osim ovih dekorisanih kroasana, i mladi pekari mogu da se prijave i u kategoriji ukusna peciva, dakle za one koje su malo drugačije i kreativnije, postoji kategorija i za njih. A sad ćete vidjeti zašto je to važno. Dobar dan i izvolite. Evo vam i jastuče da vam bude udobnije. Prvo pitanje je, da li svaki ozbiljan pekar, da bi ga shvatili ozbiljno, mora da ima određen broj godina i jako dobre brkove? I te obrve sa one kutije za brašno? Mora da ima. Pa, ja kažem. I tu onda nema dalje kategorije, nema takmičenja, znači tu je sve. Pa kako se onda desilo da vi pobedite u kategoriji burek? Jeste se jutro sobrijali? Pa jutro, ali morat ću da počnem da pustam brkove. Morat ćete, bez toga nema autoriteta. Koji su kriterijumi za organizaciju ovako nečega? Jel mora da postoje brkovi, pošaljite fotografiju? Naravno da mora, puštajte brkove, sad odmah svi. Žalim se. Naravno da ne. Podrazumeva se da budu to vrsni pekari, da imaju profesionalno iskustvo, znači ne tražimo... Koliko iskustva? Koliko god oni misle da je dovoljno da mogu da pokažu najbolje od sebe. A šta ako vam utrči neka domaćica koja ima 4 unučadi, 5 dece, alog muža? Pravila su vrlo jasna. Mi imamo takmičenje profesionalnih i mladih pekara. Profesionalni pekari su oni koji imaju iskustvo u radu u pekari i mladi pekari koji se tek školuju za taj posao i koji imaju od 18 do 20 godina. Ako vam ja pošaljem 2 bake domaćice, hoćete da ih pustite samo da vidimo koja je ta razlika u školi? Svi radoznali posetioci se dobrodošli. Ajde, tako ćemo da ih nazovemo. Miloje, koliko dugo pečete? Pa ja sam u pekari 38 godina. Stvarno? Da. Ja sam mlađa. Pa da, vi nemate toliko godina koliko jedan staž. Sad da vas pitam, sad ovo moram da pitam Marijana. Marijane, kako to mlad pekar da u jednoj eri borbe protiv hleba, znači svi su se urotili, pa kako se zove onaj sastojak, do juče nismo znali da postoje, sad nam je najveći neprijatelj. Kako se zove? Mislite na poboljšivač ili aditive? Jeste. Ili gluten? Gluten. Znači sad je počelo ovolikim slojima, piše bez glutena, juče nismo znali šta je gluten, sad ako jedeš gluten ti si već jednom nogom u grobu. Kako vi u današnje vreme uhvatite tu belu smrt od brašna, ja ga zovem hleb naš nasušni i dalje, belo pecivo je za mene i dalje zakon. Kako vi uspevate se promovišete u svom poslu? Pa evo, uz pomoć organizatora, odnosno pekarijade, jedan od načina. Drugo, ljudi tradicionalno vole da jedu. Kod nas u Srbiji zapravo. Mi ne jedamo tu tradiciju. Pa naravno. A šta vole da jedu? Burek? Pa uglavnom. Burek, hleb je najrasprostranjenija namirnica koja se koristi u ishrani našeg naroda i uopšte, mislim, u Evropi. Ali kod nas više nego u Evropi. Čak smo jači, po količini hleba smo jači i od Francuza koji imaju one lepe hlebove. Prije 38 godina, kako se pravio hleb? Pa pravio se hleb, nije trebalo to što vi sad spominjete, te aditive. Ne, samo sol, voda, kvasat, brašno i tako se nekad mesio hleb. Međutim, posle kad je počeo da se proizvode žitarice, ne naše koje smo mi nekad imali, nego smo uvozili kao više se dobi žita od tog hibridne sorta. Od toga je počelo da se stvara to, da moramo da stavljamo te aditive u brašno, da bi bio bolji hleb. Jasno, ali imate vi to, ja vam moram da raspakujem, samo vi pričite, ali vi imate tu kategoriju koliko će taj hleb da traje. Danas ljudi stvarno sve manje jedu hleb iz više razloga, mada doručak je stvarno neizbežan. Prvo po muško, burek. Ja, vruć. Znate kako, svi se trudi da to što manje tog aditiva se troši u taj zames i mi, na primjer, u pekari našoj pravimo
imamo cipavke crne od tipa 1000. Šta je to? Pa cipavka, to je ona okrugla vekna hleba u koju se ne stavlja, na primjer, taj aditiv se ne stavlja uopšte. Tako bih rekao, imamo još, kako se zove, isto u ovoj hlebovi se isto ne stavlja aditiv. Tako da, A sad mi recite, domaćice, sad je sve modernije da sami spremaju hlebove, zato što mahom su se odlučile za nešto što se zove hronodijeta. I u hronodijeti belo brašno ne dolazi u obzir. I okrenule su se ka drugim žitaricama, čak stavljaju neke semenke. Vi priznajete tu pekarski posao? Pa pravimo mi to, radimo, zašto da ne? A ili u pravi hleb ide kvasac? Kada žena krene pa ono uveče zamesi, pa ono nadođe, pa ga ona opet premesi, gde greši? Ne greši nigdje, zašto bi pogrešila? Kvasac normalno mora da ide. Samo što se to radi... Mi smo na miru pančevečke pekare imali to što ste vi sad pomenuli, tako način rada. To se zove kvasni nastavak koji se kvasac, kao što ste vi sad rekli, domaćica ga ostavi uveče, a ujutru mesi. To je taj kvasni nastavak koji smo mi nekad koristili u našoj pekari i verovatno ćemo to ponovo da radimo, pošto je to... Kad ono kaže mirise na pekarski kvas, znate, to je to, bravo to. A hoćete vi da mi kažete, ti trendove, mi stalno se nešto vraćamo. Prvo krenemo, medicina je napredovala, dajte mi lekove, dajte mi tablete, pa onda kad to još više napredujemo, mi kao može se izleči sa čajem, pa postoji poludragi kamen koji to leči. Jel postoji u pekarama to vraćanje tradiciji i da to bude skuplje i kvalitetnije kao i u svemu ostalo? Pa znate kako, u pekarstvu ta tradicija opstaje. Uz nove trendove, naravno, koje moramo pratiti. Tržište zahteva svoje, mi moramo to da ispratimo, ali evo upravo ovo takmičenje pekarijada zapravo promoviše te izvorne, odnosno tradicionalne načine pravljenja uopšte proizvoda. A to je sjajno, ali znate o čemu se radi? Mi svi idemo u male pekare, navikli smo, pekara na ćošku, idemo kod Simke, idemo kod... Ali oni sve slabije opstaju. Da li je vaša organizacija nešto što motiviše... Evo šta se desilo. Jedna od najmodernijih pekara, ja nisam živela jedno vreme u Srbiji, vratim se, vidim nova pekara, izgleda kao kafić. Izgleda kao bolji kafić. I ja uđem, ja kažem, dobar dan, ja ću burek. Kažem, nemamo burek. Ja kažem, pa kad će biti? Mi ne držimo burek. Ja kažem, dobro, nema veze, dajte mi pogačice. Kaže, nemamo pogačice. Kunem vam se. Nemamo pogačice, kaže, hoćete hleb, hoćete 100 vrsta hlebova, 300 vrsta kifli, nigde bureka nema. Kroasani i tako dalje. Kroasani, šapice, nešto, ja niti probala. Ne kažem da je loše. Ali meni se jede burek, nisam bila tu, ja sam se vratila da bi jela burek. Pa zato imate, kako kažete, Simku i već Peru i već... Simke nema, Simka otišla u penziju, ćerka se udala, ne znam gde je Simka. Ne, pazite, to mi sad mi u pekari nešto radimo. To što vi kažete se vraćamo na nalazi, jeste, to mi, hvala Bogu, mi imamo strašne uslove i tehnologiju u našoj gradskoj pekari u Pančevu. Mi sad na mir možemo da pečemo to što treba ljudi, što se govorilo neka sa patosa, ne znam da li je vama to poznata ta reč. Pa piše na pekari, ja sam mislila da im je hleb pao na patos pa smanjili cenu. Ne, to su te turske peći koje se peče hleb na, ne peče se na pleku i šta je znam, nego se direktno peče na patos. Šta je patos? Pa to je šamot. Aha, a to znam šta je. To je šamot koji drži temperaturu u peći i kad se na tom šamotu peče, to se peku sumuni, to se peku ti dupilaši, da, ono kora zna bude tvrđe nego ona gore, jel? Pa to je tako u principu, ali ljudi vole taj hleb, hoće takav hleb i to je to. Zapravo to je taj tradicionalni način pečenja hleba pre 100 godina. A zašto je ono sada jeftinije? Recimo skuplji su ovi kruasančići i sve ostale skraćene verzije. Ono diše i miriše, a mi rastemo gore od kvasca, gojimo se od toga više i imamo gasove više. Imala sam lekara u studiju, rekao mi čovek, od tih aditiva što ih čine ukusnim, da se i više goji, da imamo problema sa gasovima i da nije nikakav problem belo brašno i da ga treba jesti, ali umereno, ali da je problem u tim aditivima. I kako vi onda sa nečim tako, sa patosa, pa ta donja kora tvrda, ja je volim, posebno da umačam u dno od šopske, ali ljudi beže od toga. Ali ne, u tom hlebu ne mora se staviti aditiv, razumete? Zato što kad se stavi na patosu, kad se stavi, tada temperatura direktno ide gori, on, znači gura ga kvasac i on ide gori i napravi se hleb koji treba hleb da bude. Ne mora se staviti toliko aditiva u takve vrste hlebova. Ovo što ide industrijski hleb koji je u industriji, koji prolazi kroz duži proces, razumete?
Nije isto kad radite u pogon gde se ručno radi i ti možeš sad da ubociš u peć kada hoćeš. A ovdje ne možeš u industriji da ubociš u peć kada hoćeš, nego to ima zames, ima delnici, ima rolovica koje pravi vekne, ima komora koja gde garba testo, gde raste testo, pa tek posle to ulazi u peć. Pa prave automobil, to je Jugo ili Lebac? To je tako industrijski. Kad bi ja napravio sad, da bi imao 50.000 veknih hleba, za primjer ja dajem 5-6 sati. Kad bi pravio ručno, ne bi mogo sigurno. Nego zato to postoji ta industrijska linija koja... Pa to je ta industrializacija koju tržište prati i zahteva... Jeste vi videli da je sad moderno i da se prodaje rezan hleb? Više ne moraš ni da ga sečeš. Mi crni rezani, beli rezani ima kod nas. Pa što nam ne namažete onda nešto? Vi ko Ikea, da li nam delova niste složili? Pa ne, to problem. Napravili smo da je ovo lepše nego to da resemo. Pa i jeste lepše. Ja sam živjela u gradu u kom nema burek. Na prostoru bivše SFRJ. Nema pekare koja ima burek. Kunem vam se. A grad je, nije selo. I krenula sam sa idejom da sama napravim burek i pronalazila na YouTube-u recepte i sve je to bilo pita. Nije burek. Sve do jednog momenta dok nije naišla jedna Bosanka koja se strašno iznervirala, mlađa od mene, i dala mi recept po kom se stavi u brašno voda, kašika soli, ostavi se da prenoći ili koliko već, bez ičega, bez kvasta, samo so, da prenoći pola mast svinjska je otopljena, pola ulje i sutradan se to razvlači. Jel me slagala nešto? Ne, nije još ništa slagala i to je izvorni recept, odnosno autohtono. A vi kad se takmičite... Ali to nije burek. Nije ni to. Ne, to je ona pravi pitu tegli, kao što su naše mame i bake tegli. To ne ide na okladiju, to ide na ruku. Ne, a burek moraš odmah, čim ga zamesiš, izvirkaš, napraviš juftice i odmah se namažu sa tomaške i ostave stoje. Do sutra što nikad. Koliko jufki, koliko kore ide? Koliko kore ide na ovaj burek? Za ovaj burek od kilogram težine idu 4 jufke od po 200 grama plus nadev ili fil. Da li je to meso ili je sve. A sad mi recite, bila sam i tamo sam bila. Bila sam u Banja Luci i u Sarajevu. I u Sarajevu sam ušla i tražila sam burek sa sirom i neka žena, koju sam je uvredila, ona meni kaže ne, to je pita sa sirom, pita sa zeljem, pita sa krompirom, a burek može da bude sa mesom ili nije burek. Da, tačno, to je kod njih tako izvorno. I opet se vraćamo na to izvorno, jer uvek to su Turci kod njih donijeli. Kao i u Srbiju burek, inače prvi burek je donijeti. A kako Turci, pa tu ide svinjsko? Pa oni su pravili to na biljnoj masnoći. Na biljnoj? To se radilo nekad, Turci što kaže, radili su Turci to, ali su radili na loju i pravilo se, znate zašto se zove burek? Zašto? Zato što se pravilo od ovčijeg buraga. Šta je burag? Pa burag... Želudac od ovce. I od toga se pravio burek i zato smo ga mi nazvali, od buraka se pravio burek, zato smo ga mi nazvali burek. Aj mi obećajte da ovde nema ovči želudac. Nema, ali to kažem, tako su oni radili. To je njihovo, nije naša je pita. Zapravo... Naša je pita. A sa čim je ova pita? Sa mesom. A burek sa čim je? Sa sirom. A sad mi recite, vi kad ste bili gost u našoj emisiji, imali ste brašnu vodu, so, imali ste rernu, a niste imali sir, kako ste se snašli? Bili ste kod moje koleginice? Jeste, kod vaše koleginice, onda smo napravili, pošto nismo poneli sir, napravili smo prazan burek, a prazan burek, što kolega kaže, on treba da bude kilo, on ide 5 kora po 200 grama. 5 jufki da prenoći u masti i ulju. Šta treba, i sad ovo delo je preterano lako, ja sam probala pa znam da nije. Kako onda ti možeš da budeš pobednik u kategoriji burek? Šta je tebe napravilo pobednikom? Kako ti možda napraviš nešto drugačije od bilo koga drugog kad je recept, što ti kažeš, star, jednostavan? Pa znate kako, prvo volim to što radim, to je osnova. Ja volim to što ti radiš da jedem. Zatim, vjerovatno, upornost i posvećenost u tom poslu. A čekaj, kad je posvećeno, šta to znači? Jesi ti uspio da razvučeš tanje kore? Čemu si se posvetio? Pa tanje kore, kako se, način na koji se spakuje. Spaka ta kora, količina masnoće, vreme pečenja. Ali ima i ono vreme stajanja. Najgori deo mi je napravite ovo, napravite ono, pusti da odstoji. Šta da radim dok stoji, nema ni serije u to vreme, ništa. Čisti se okolo, sređuje se radna površina, upravo sam to htela da kažem. Na pekarijadi se ne ocenjuje samo kvalitet finalnog proizvoda
izgledu, ukusa, aroma, nego se ocenjuje i kompletan pekar kao takav od momenta kad uđe u pekarski centar, kako se ophodi prema sirovinama, prema mašinama, prema higijeni, radnoj površini. Sve to ulazi negde u parametre kojima mi ocenjujemo da li je on zaista najbolji ili ne. Higijena, radne površine, tu sam pukla. Ajmo dalje, debljina kore. To sad što kolega kaže, nije bitno koliko razvučeš koru, bitno je kako je spakuješ. Ti možda napraviš koru kao tocka aljena da bude ovako veliko, a džabe to, ako ga ti nisi spakovao kako treba, to je džabe. Najvažnije je pakovanje bureka. Evo ovako, uzela sam jednu koru, ja sad moram sa ovim papirom, nek mi tonac kaže ako mnogo šuškam pa se ne čuje. Stavila sam unutra meso, stavila sam unutra meso i zavila ovako. Ne mora da zaviješ tako. To mora ima svoje polako, lepo kako se zavija. Znači, ako u sredini ovdje, ti ćeš ti, kolega, da pravi. Ajde, prvak. Ti si prvak. Ajde, vidimo prvaka. Ovo ti je kora. I sad si ti tu kobajanu stavio meso. Kora ima okrugli lepsastu formu. Dobro, mislimo da je okrugla. Pokaži kako se pakuje. Stavljamo jedan deo. Jeste. Stavljamo drugu stranu. Jeste, tako. Naciljamo i četvrtu. Dobijemo kvadrat. Kvadrat? A gde onda u tepsiji okrugu? Ajmo ovako, ide druga kora. Onda razvučemo drugu koru. Čekaj, ide druga kora. Vrati ga, spakuj ga. Sad smo napravili drugu koru. Uzeli smo drugu jufku, prazni bulik 5 jufki sa filom 4. Jeste, evo, to je završna kora, primjer 1. Evo, završna. Ovo dođe ovako unutra. Dobro. Ti isto spakuješ odavde. A gde je fil? Gde je meso? Stavili smo već. Samo u sredinu ide fil? Da, samo na jednu koru. Na treću koru ide. I onda ovako spakuješ. Ovaj deo dođe do uglova, malo stavlješ krajeve i onda dobije, kad stavlješ ove krajeve, dobiješ u krugu i ovako završiš ga i kada staviš u tebi se obude u krugu. A fil ide samo u prvu koru? Je to zato što vi štekate? Ne, da izađe na kilo. A, znači, pakuje se u stvari kao onoj kutija, pa najmanja, veća. Ali to znači da je svaka sledeća kora veća? Ne. Nego? Preklapuje se jedno preko druge. Aha. I na kraju kad se izbaci ovaj gladak deo, u stvari ispadne onaj površinski koji je potpuno ravan. Ovo je deo koji je bio na dnu prilikom pečenja. Prilikom vađe to okreni se da bi dobio tu ravnotu. Sada još jedno pitanje. Mi imamo rerne koje maksimalno idu do 220 stepeni. Koliko u pekari može da bude stepeni tamo gde se peče burek? Puno je dovoljno 220 da se speče burek i sasvim dovoljno. Ali uvek mora na najjače? Ne mora na najjače. Pa kako domaćice kući? Evo sad smo dobili prvi put pravi recept za burek. Na koliko da upali rernu? Da li mora da sačeka da se zagreje skroz? Pa mora da se zagreje, ali to je neka otprilike standardna temperatura za pečenje većine proizvoda, od 200 do 220 stepeni. To jeste gornja granica za te potrebe kuće. Za kućne potrebe. Profesionalne peći mogu i do 300 stepeni. A jel treba peći burek na 300 stepeni? Ne. Ko pokojni Pantelija, bože me oprosti, 300 stepeni, to ko krematorijum. Dobro, ukusno nove Pantelije. Mislim, ne, za kućne potrebe 220 stepeni, što kolega kaže, to je sasvim solidno. Suštini sve zavisi od kvaliteta brašna, testa, tvrdoće, masnoće. Meni je sad sve jasno. Ali pazite, hoću da kažem, to je drugo što vi kući pravite. Ali mi kad u ovim velikim pekarama radimo, znači, zadata temperatura je jedna. Primjer jedan daje. Kad uđe testo u peći i dolazi druga, onda pojačava druga temperatura. Jer testo kad uđe u peć, temperatura pada. Razumete? Ne razumete? Dobro. Ne. Ali ja imam svoju vernu, pa sad razumela, ne razumela, ja ću da ga napravim. Kuće je drugo. Pa ja, ako nemam, imam par za burek, bar pa idem da kupim, šta ću. Nego recite vi meni, ili vama, mi ustajemo u 3, na poslu smo u pola 4, vi kad ustajete? Kad ustaješ? Pa isto tako. Isto ustaješ u 3. Štovanje kolega, znači, kad vi ustajete? Onda je ovdje popodne u 5, popodne pa do 6 ujutru radite. Pa gde vi radite, u kafiću ili u pekari? U pekari, kako? A kako u 5 radite? Znate šta naše, mi imamo proizvodnju tako, pošto mi imamo prodavnice naše, 3-4 prodavnice u gradu naše prodavnice imamo. I onda mi non stop pečemo hleb, u određeno vreme pečemo ujutre za 6 sati, pa za 9 sati, pa za 12 sati, pa za ovih što idu popodne, kao vi s posla koji idete oko 4 sata, da možete kupite vruć hleb. I onda uveče pečemo da vruć hleb izađu 7-8 sati. Znači non stop se radi, non stop se peče taj hleb, vruć hleb, da uvijek bude vruć hleb. Dobro. I sad, ja moram da imam još 2 pitanja. Je li vruće na poslu? Pa kod mene je prostor klimatizovan, tako da nije. U pekari je klimatizovano tamo gde se peče? Dobro, a kad se vi vraćate s posla?
Po oko 6 ujutru, 7 kad završimo mi pekari. Taman sam htjela kažem kako ste i to pekar ako ste naspavani u to doba, ali nisam ni to uspela. Ne, ja sam noće se ranio pa sam došao, nikad bolje. Odlično izgledate, bolje nego ja. Ne, to je navik. Ali vi ustajete tako rano sa njima ili ih čekate popodne? Ne, ja radim u pekarskoj industriji, ja ustajem jako rano. Znači, pekarska smena je zakon, jel? Ceo grad je naš, mir, tišina, hladnije nego preko dana, divota. Pa treba pripremiti pekarijadu. Šta se dobija sa pekarijadom? Je li to trka nekada da se oni međusobno dokažu ko je bolji ili... Pa nije suština samo u takmičenju kao takvom. Evo, mi smo baš sad pričali između sebe. Suština jeste da se ljudi upoznaju, da nauče jedni od drugih nešto, da vide gde su u odnosu na druge, ali isto tako i da pokažu šta znaju, šta umeju i da vide šta druge kolege imaju da pokažu. Eto, to je u suštini cilj organizovanja pekarijade s jedne strane i s druge strane da mi negde kao kompanija regrutujemo tu masu kvalitetnih, dobrih pekara koji sutra mogu da nas... Jesu dobro plaćeni dobri pekari? Pa mogu oni to bolje da kažu. Ja verujem da svakako se dobro... Recite mi za jednog mladog čoveka koji je sad završio osnovnu ili srednju školu, je se isplati biti burekdžija? Burekdžija da, ko zna da prek burek da. Burek je najbolji, najplaćeniji, ali najteži. Koliko ih plaća? Burek je najplaćeniji. Pa ne kažem ja da je lako, ništa nije lako. Ali je najteži, ne, što tiče pekarskog posla govorim. Je najteži pekarski posao burek. A i koliko su plaćeni u proseku? Pa eto, oko 50 dinara po tepsiji. Po 40 do 50 dinara po tepsiji. Po tepsiji. A je se isplati to, meni to 40-50 dinara, šta ja znam? Pa ti ne praviš jedno, praviš 50-60. Znači, ako napravim 50 za svaku noć, ili može se napraviti 50 za jednu noć? Pa može, ali ja mislim da ipak bi to trebalo da je malo bolje plaći posao. Treba da bude malo bolje. Da, što nije težak posao. Nekad su pekari bili bogati ljudi. Bile su pare nekad dobre. Nekad se zarađivalo mušno. Kolega, to bolje ja znam, ja nisam iz tog vremena. U to vreme su zarađivali pare i pare. To je bilo... A sada? Dobro, sad i ove plate nisu, mislim, solide plate. Sada ih samo ima više, samo je malo konkurencije. Jeste, konkurencija je jako velika. Sad je velika konkurencija svuda. Na svakom čošku pekara ima. Dobro, znači 2 puta razmislite pre nego što se upustite. On je čovjek pobednik kategorije burek zato što svoj posao voli. To ga je dovelo do toga da danas zarađuje više i da radi više i da bude zvezda. Ali tako mi vaših brkova, vi ste meni danas omiljeni gost. Hvala. Ja bih samo molila muziku da jednako ispratimo ovu ekipu i da zamolim kolegu da odnese u režiju ovo da ne stoji, da se ne ladi. Jel može kameraman da dođe? Uzbunih čoveka, majko, ma nema veze, nisi obrijan, samo klimaju glavom i tokić. Evo ti ovaj, možeš 2 da poneseš. Ajde. I sad ako mogu da čujem, to je ta naša pekara, ako ne mogu, ja se vama još jednom zahvaljujem što ste bili gosti i nastavljamo jutarnji program odmah posle pauze. Ako se žvaće po 20 puta, treba će nam jedna pauza od... ajde, brzo gutam. Hvala vam još jednom. Čestitam još jednom. I svaka vam čast na ovome što radite, to je stvarno za dobro svih nas. Samo gurajte pekarijadu jer bolje burek nego Big Mac. Živeli. Svakako bolje. Hvala vam. Hvala vam.